Najbolja najava, zapravo bolja najava, ne bi mogla da bude od narednog snimka za našeg narednog gosta. Da, ipak ćemo sačekati ili ćete morati da možda i sada pevate ili svirate? Neće. Nenad Čanak je odbio da svira. Liga Socijaldemokrata Vojvodine. Peva u ovoj... Čekaj, jesi ti u toj stranci i dalje, jesi? Naravno, gde jesam. Pa nešto su bez tebe ko bosi po trnju prošli. Nije to vezano za mene. Toliko koliko je vezano za činjenicu da nekoliko stvari se je usticaju, ajde da tako kažem. S jedne strane, ovi izbori su bili referendumski. I onda kad se pravi referendumski izbori, onda je to uvek se između čekića i nakovnja. Ovde je bilo otprilike ko ne glasa za ovoga u takozvanu opoziciju, ne znam, Srbija, kako se zove, protiv nasilja, onda taj radi za Vučića. Ali gledaj, ti imaš vezu sa Marinkom Tepić i tebi je lako. Ako se ona dočepa vlasti, ona će dukine ovu televiziju, mene duapsi, ne znam šta će sve da nam radi. Ona je obećala da će jedino prema tebi biti milostiva. Ja ne znam, Mariću, ono kao, do kojih ponora ide tvoja niskost, kako bih rekao. Ovo si izmislio na šic sada. Si gledao njenu izjavu? Ma nemoj da pričam. Kaže, jedino Čanka, kaže, nisam zaboravila. Zaboravila sam i Zorana Živkovića i Sašu Jankovića i Đilasa ću zaboraviti, jedino Čanka koji me uveo u politiku i... Deca ti se smeju. Evo, iski da se žena odsmeja. Kako te ne mrzi, Mariću, da pričaš gluposti sve vreme? Pa gledaš ti televiziju uopšte? Ne. Pa zato nisi ni vidio. A šta, kao... Ona je to rekao. Umošto budeš ponosan na to. Ne, pričaj ko je što. Ovaj... Marinika Čobanova je bila naša članica, otišla na nelep način i... Dobro, rekao je sve što je u policiji naučio, naučio o tebe. To ja ne znam. To ja ne znam, to niti je to bitno. Jer... Dobro, ali ti prije nego što si ovdje ušao, kaže, tek ćete je zapamtiti kao što smo svi koji smo je poznavali, je zapamtiti. Za sva vremena i nismo se od nje oporavili. Nisam to rekao. Tako si rekao u hodniku, imaju tri svedoka koje mogu da uđu. Nemoj da izmišljaš, rekao sam potpuno drugo. Tek ćete je... Vi što god kažete, on onda izvrne, jel? Lažo, brate. Marić... Ako ti je lakše... Ne, nije meni lakše. Nego si ti najobičniji manipulant i lažo, i to svi znamo. Ali je stvar druga... Pratim te da bi bilo ravnopravno. Ali je stvar u tome da sam rekao, tek ćete upoznati tu osobu. Što drugo nisam rekao. Bolje je da je ne upoznajemo. Dovoljno je što ste vi od nje stradali. Ne moramo i mi, nedužni građani. Ništa drugo nisam rekao. Upoznaćete. Pitajte ljude koji su s njom radili, pa ćete saznati mnogo više. Tebe pitam, ti ništa ne govori. Nemam šta da kažem. Ovo je sve veoma nezahvalno trenutno, zato što, znaš, što god kažeš u ovakvoj atmosferi, onda ispadne da si, čim o nekom nešto kažeš, jedan put ispadne da radiš za njegove neprijatelje. A u stvari, kad malo bolje zagrebeš po svemu tome, dobiješ jednostavno stvar. Da je ovo sve borba konkurencije za kadrovska rešenja u Beogradu, a ne sistemska. I to je tragedija. Velika tragedija, zato što bi bilo potpuno drugačije da iz toga može da se desi nešto ozbiljnije. Da gledaš televiziju, da čitaš novine, sajtove, video bi da, evo, nemački mediji i ARD, državna televizija i Deutsche Welle i ORF, austrijski javni servis i Neue Zürcher Zeitung traže da se umesto Vučića u Srbiji smeni opozicija. I kaže ovo Šoder lista DOS-a, demokratskih promjena i da
i Đilas, i Lazović, i Ćuta, i ne znam koji treba da budu smenjeni, Borisa Tadića ovde kažu, a da treba da dođu neki pametni, kulturni ljudi poput Zorana Đinđića, koga su Srbi kasnije ubili. E sad, ko... Evo, to je mišljenje Nemačke, a toliko su očekivali od tog mišljenja. Činjenica je da je politička scena u odnosu na pre, recimo, 30 godina u ogromnoj meri, ajde da tako kažem, opala u kvalitetu, da budem vrlo nežan. Pitala me moja sinovica kako to da nema tih dinosaurusa iz vašeg vremena. Dinosaurusa iz vašeg vremena. Ne. Kako to da... Jer evo ovi, Nemci hoće dinosaurusa iz vremena Đinđića. Pitala me, kažem, moja sinovica Ivana, kako to da nema novih tih mladih ljudi koji bi sada to mogli da povuku u nekom progresivnom duhu i tako dalje. I onda, znaš, sam razmišljajući o tome spontano rekao, a posle mi se učinilo čak i korisno i da ponovim. Znaš, kad pogledaš ko je pravio Jugoslaviju, pravili su je ljudi koji su odrastali i sazrevali u Austro-Ugarskoj. Pogledaš ko je pravio promene u Jugoslaviji za vremena demokratske promene, jeli? To su bili ljudi koji su odrastali u Jugoslaviji u najboljem smislu te reči. Jugoslavija ima dva značenja. Znaš, za ove beogradske crnorukce i taj tip udba je sve, a ostalo je ništa. Znaš, za njih je Jugoslavija velika Srbija s malom, sa lažnom ličnom kartom. A za neke druge u koje sam i ja spadao je Jugoslavija bila zajednica ravnopravnih građana, naroda. Slaba Srbija i jaka Jugoslavija. To si sada izmislio da sam rekao, jer nisam, nego sam rekao to da je Srbija nikad nije bila jača nego u Jugoslaviji, a o čemu govori današnja njena međunarodna pozicija. Ali, hoću da kažem sledeće. Znači, ti Jugosloveni, kakav sam bio i ja, kakvi su bili ljudi iz Saveza reformnih snaga Ante Markovića, to su bili ljudi koji su nosili neke demokratske promjene. To su ljudi koji su to poneli iz Jugoslavije. Sada su na sceni sve više ljudi koji su odrastali u današnjoj, ne znam, Srbiji, u današnjoj Hrvatskoj, u današnjoj i tako dalje, i tako dalje, koji jednostavno su u tom smislu uskraćeni za iskustvo širine i kosmopolitizma koje mi imamo. I upravo zbog toga, šta ti očekuješ od ljudi koji ne mogu da razumeju do koje mere je ovo zatvaranje Srbije u samu sebe potpuno budalasto. Gde je priča o tome, ne znam, opozicija hoće Majdan, a ovi kažu, ne, mi nećemo Majdan. Niko ne zna šta je Majdan. A Majdan je bila pobuna protiv predsjednika države koji je izdao predizborna obećanja. To je rušenje legitimno izabranog predsjednika Janukovića. Taj legitimno izabrani predsjednik Janukovića je izabran zato što je rekao da će Ukrajina ići evropskim putem, a onda je si okrenuo prema Rusiji, pa su ljudi izašli da se bune, a on je postavio snajperiste po krovovima okolnih grada. Koji su pucali. Na njega su pucali. Molim? Na njega su. Koliko je ljudi poginulo na Majdanu? Pa nije on pucao na nikog. Ne, pa nije on, nego su njegovi snajperisti pucali. Evo je izmišljaš, bre. Dobro, ali... Ne, to jako nije dobro. I onda je morao da pobegne kod onog zlog patuljka u Kreml i botoksiranog da se skloni od ljubavi svog rođenog naroda koji je izdao. I to je cijela priča. Ali to je Ukrajina. Mi ovdje imamo situaciju da je došla na političku scenu jedna nova generacija. Jeste. Mi smo ranije verovali u nešto, zbog svojih ideja smo trpeli, na svoju štetu smo preduzimali korak. Ko je to mi? Pa neke generacije 90-ih i tako. Ne, zašto te pitam koji mi, zašto to kakve mi smo na svoju štetu? Kad si ti nešto radio na svoju štetu, majko? Kobre, bez posla, proganja, osuđena smrca, Arkan me streljao. Ma,
Evo, evo, pogaj pismo čitalaca na mojoj obrvi. Čoveče, ja sam stradao. Ovi novi, oni neće kamen da bace na gradsku skupštinu ako im neko ne plati. Neće sa srpskom zastavom da provale kroz tako. Do te mere do, neće. Neće, mora da im neko plati. Van, i to, na kraju si video, to, pojavili mere... su se novinari, ti nezavisni novinari, časni novinari, N1 i Nova S koji te mene puštaju, koji kažu mi smo morali da im sve platimo i mi smo cijelo leto ih obučavali kako se baca kamen s ramena, kako se sa šipkom provaljuje, kako se nose vešala, da. Kako se nosi motorna testera ja reći, u sklopu širenja ja moram slobode reći da je medija. Do te mere bilo ovaj, da to niko ništa ne zna da uradi, da je čak to država morala da uradi u ime njih. Morali su ovi iz BDS2 kamena s ramena, pa ne znam, one motke, pa... Čekaj, mi smo sve to znali ovako sami. Kako se uzme kocka, pa 9. marta, pa 96. Ovo se pa zove vraćanje... Ovo su čisti profesionalci. Ovo se sve zove vraćanje političkog života u institucije. Dakle, jel treba se baci kamen? 6. Plati. Uprava je za to. Ne, 6. uprava ba je ne, za to. Pa ne, plati za bacanje BDS2, kamenja. Ne, ovaj, kako se zove? N1 plaća kamen, kamen, plaća srpsku zastavu. Ne, ste. Ček, pa ovi su rekli, jesi gledao N1? Ja, gledam, to je sve oni vraćanje kaže, u institucije. Oni kaže, mi smo ih obučavali. Cijelo leto, te studente, ne znam, kako se puca iz mitraljeza, onda neka NATO. Kako izmišljaš? Ali, čekaj, jesi vidio? Kako te ne mrzi? Čekaj, kako te ne vrzi? Pa to ni u otporu nisu i pucali iz mitraljeza kao ovi sad što ne vrzi. Kao otpor? Otkud ti je otpor sad? Pa ne, ovi kao i one neke pesnice pokazuju tamo. Ponoviću. Problem je ovoga trenutka mnogo dublji, a to je što ne postoji opozicija u Srbiji, nego samo konkurencija i promene do kojih bi došlo. A... Čekaj, od kada tebe ne računaju u opoziciju? Od kada tebe ne računaju u opoziciju? Pa znaš šta je? Ja sam govorio da si jedina opozicija u Srbiji, koji jedini ima suprotno gledište od aktuelnih i popularnih. Otprilike, moj opozicioni staž je počeo 90. godine, a potvrđen je pobedom DOS-a. Zato što sam, kad sam pitao Koštunicu zašto se iz ovoga, Koštunica dr. Vojislava, ako se sećaš, da. Tog obskurnog lika, sam pitao zašto se iz budžeta Savezne Republike Jugoslavije plaća 1600 oficira na teritoriji Republike Srpske i on odgovorio sledećim rečima, citiraću, obzirom na vašu zlonamernost i to što znate je previše. Pravo je čovek, iako sam ja zaostao... Ja bio član predsjedništva DOS-a, predsjedništvo DOS-a bilo u tom trenutku najviši politički organ u zemlji. I on meni kaže kao, vi ste zlonamerni, veli, i to što znate je previše. Čekaj, ali ova opozicija od tebe krije i takve informacije. Oni tebe ne računaju opoziciju već deceniju. Znaš šta je najsmešnije? Mene niko ne računa ni u šta. Čekaj, šta si ti? To je, moj? Ništa. Sudija je vazduh, ja sam ništa. Ja sam prisutni građanin, prijatelj suda i to je to. U ovoj zemlji. U drugim čekaj, zemljama. Čekaj, ti možeš da daš intervju za N1 Sarajevski, ali ne možeš za Beograd. Tako je. Kako? I ti sad, ako želi da se obratiš, oni te zovu u Sarajevo, a u Beograd ne možeš. Ja mogu u čitavom regionu, i ne samo u regionu, i šire od regiona, bez ikakvog problema da... Čekaj, ti si najpopularniji Srbin u Prištini, u Podgorici Mila Đukanovića, u Sarajevu, u Biogradu. Tetovu, možda. Skoplju, ne možda, sigurno. Ne, u Tetovu ti Kurti, ne znam se ko je popularni, pošto je on tamo... Kurti. Kurti je popularni u Tetovu od tebe. Ja... Ima popularni negde ljudi ja od tebe. Ja sam skroman, pa kažem da je on. Da, jel imamo mi neki prilog? Imamo, ajde, sada ću ovaj da postavim. Ajde, nešto. Prvo ove muzičke. Ovo je nova godina, mi dalje pričamo o politici. Celo jutro, ona je o politici. Ovo je neukusno. Evo, drugi dan novogodišnjih praznika, mi dalje drvimo izbori, politika, ulica, kamen. I stalno jedan te ista priča, njegova sećanja i tako, isto. Više ne možemo. Ajde, napravimo ovaj muzički predstav. Ajmo da rehabilitujemo Nenada Čanka. Može li? Zašto ne nastupaš ovako, nego samo politika, mračiš od jutra do mraka?
Evo, divna pesma Čamacna, ti si jedna od najljepših. Ti si pretpostavljam primetio koliko sam ja tu mlađi. Tad je izgledalo kao da, znaš... Bezbrižan. Da će biti bolje. Došli su naši dani. Da će tu sad nešto kao da se desi i tako dalje. I bio sam zaista optimista da će se tu nešto pozitivno, dobro, pametno i tako dalje dogoditi. A vi mislite da će biti gore? Pošto prethodni gosti koji su nam bili, evo Marić je mene ubeđivao da će biti bolje. Da smo do sada stagnirali i da će biti bolje. Zašto ne bih da sviram danas? Reći ću ti odmah. Ajde, znaš. Zbog toga što prošla godina je obeležena toliko strašnim stvarima, da mislim da je najbolje da je ispratimo čutanjem i da vidimo da ovu 24. bolje, što ne ponovilo rekli, se. Da ne ponovilo i se. I posle Vladiša Ribnikara i posle Mladen Cerek. Ali zato možemo ove stare snimke. Imamo sad nove. Imamo još. Da. Imamo, da možemo stare snimke da puštamo. Od prošlih vremena. Stara, dobra vremena. Kad smo se nadali da će biti bolje. Bolje, da. Anytime we have a date, but I love her. Yes, I love her. I'm gonna walk right up to her gate and see if I can get it straight, 'cause I want her. I'm gonna ask her, is you is or is you ain't my baby? That has always been strange. Just when you're sure of one, your fudge is gone and made us think it's you, it's all, it's you, hey, my baby. Maybe, baby, found somebody new. Pesma Čamac, to je popularna, jedna od najpopularnijih pesama. Ljudi, kad je neka pesma popularna, uđe u narod, oni misle narodna pesma, da. Napisana u 18. veku. Kako je nastala ta pesma? Pa znaš šta, to ti je, dobre pesme imaju tu osobinu da ih ljudi usvoje kao narodne. Da. Tako je, eto, pesma, ne znam, Pukni Zoro, ispala ko da su je po tvrdnjama iz... Iako je Magnifico napisao. Magnifico napisao čovjek i to je po njegovim rečima. Majka mu rođena nije verovala da je ovo da pisao. I ona misli da je narodna. Pa da. Pa kao što je Ivanova korita, ljudi misle da je stara crnogorska da, narodna pesma, iako je Zahar napisao. Pa da. A u ona vremena hladnog rata i toga, Radio Novi Sad je bio izuzetno važan. Zato što je on bio, u stvari, radio stanica koja je bacala na istočnu Evropu program i ta pesma Darka Kraljića,
Čamac na Tisi je bila izuzetno popularna, prevedena, reči su bile prepevane na mađarski, recimo, i tako, i to je bilo... I ona bila popularna u regionu. A ne u regionu, bila u čitavoj srednjoj Evropi popularna. Mi smo imali tih sjajnih stvari tog vremena. Recimo, ti se sećaš da je Ivo Robić prodao pesmu Morgen u Nemačkoj i ošašavio se od para, mislim, bio... Kao što je otkrio u Hamburgu Beatles-e. Kao što je u Hamburgu otkrio Beatles-e i tako dalje. Mislim, znaš, zaboravljaju se... Dobro, i u Novom Sadu, recimo, ljudi ne znaju koliko je bila popularna Ljiljana Petrović. Ona je bila... Naravno. Legenda, najveći uspeh na Euroviziji u to vreme. Ona je bila glavna heroina kao i Anika Balaš... Pa to su ti bili neki ljudi koji su obeležili to neko vreme. Nikad neću, mislim, znaš, ljudi znaju za Zvonka Bogdana, ali malo njih se sada sreća Julije Bisak, koja je sa njim u duetu pevala te pesme koje su, pesme tog žanra i tako dalje. To su bila neka druga vremena i neke druge investicije. I si ti pevao za nove godine kafanske? Naravno, kako ne. Gde si sve pevao? Uf, sad nemam me taj da se sećam, ali svugde. Od Šapca i Loznice do, ne znam, do hotela po Vojvodini. Naravno, sam svirao nove godine, pa nova godina je uvek, što bih rekli, žetva za muzičare, a i onda je bio običaj, par dana kasnije se pravi muzičarska nova godina, znaš. Kad prođe ovo, onda muzičari naprave novu godinu. Za svoje veselje. Za svoje veselje. E, onda dođu ova srpska nova godina, to je srpski Božić, pa srpska nova godina. E, srpska nova godina, se zaključamo u kafanu. Čekaj, to je bilo zabranjeno u Vojvodini. Ma kak? Kad su bili autonomaši, kad... Mislim, pa te pesme, oj Vojdo Sinđeliću, to se išlo u zatvor. Ma kako, da priča za malo deca. To su sad izmislili ovi da bi bili kao heroji, znaš, mi smo to kao, znaš, kad niko nije smeo, mi smo smeli. I nemojte pričati lagarije tu, mislim. Mi smo bili gimnazijalci, znači, to su tu kraj 70-ih, pa odemo u kafanu Sevdah. Kafana Sevdah je bila u Petrovaradinu, daš, kafana koju je držao neki, pričalo se da je bio Titov adjutant. Pa ga je nešto udarila bomba u glavu i onda je čovjek izgubio san, nije mogao više spava. I nikad nije spava. I šta, uvek je budan? Uvek je budan. I onda je, šta da radi, otvorio kafanu. I sad, pošto stalno sedi u kafani zato što ne može spava i to je to. I tamo onda dođu drugovi iz Romske nacionalne zajednice za vršenje poslova i radnih zadataka kulturno-umetničkog programa i onda oni udare pesme. Šta su tu, pa to su to, šta, slava, slava, slava Srbinu, kao je nacionalistička pesma o Svetozaru Miletiću iz predratnih, u smislu od Prvog svjetskog rata vremena. Šta je tu sporno? Ništa to nije sporno. Sporna je zloupotreba svega toga kad ti kreneš da od toga praviš simbol netrpeljivosti, simbol ovog ili onog. Za srpsku novu godinu nikad nije bilo ničega što bi vređalo naše drugove iz razreda, iz bendova naših i tako dalje, koji nisu, ne znam, Srbi, otkud znam. Što bi to... To je nama bilo šta, umjesto jednom da se... Ne, vraća se to. Nema ništa lepše nego kad sam slušao Dritjana Abazovića kako pevao to Polepa do Ravne gore. Pa to je milina slušati. Ja verujem da će se ta vremena vratiti. Ima jedna bitna razlika, znaš. A ta razlika je u tome što uz pesmu Slava, slava Srbinu i Orok likće sa visine, glas čuje iz dubine, ni Brigete Sivi Tiću, mi smo s tobom, Svetozare Miletiću, nikoga nisu zaklali, znaš. A uz to polu Ravnu goru, malo je bilo tog klanja. To su više partizani oblačili četnička uniforme da bi ih diskreditovali. Ma potpuno, što bi rekli ovi jogurtaši 88. godine, to ih Boško Krunić šminka u SNP-u da liče na četnike.
Nemoj da izmišljaš, Mariću, potpuno jasno je o čemu ti govorim. I upravo je tu tragedija, jer je ta nacionalističko-šovinistička priča koja traje svih tih ovih decenija opoganila stvari koje su bile jedan deo vojvođanskog folklora na koji stvarno niko nije imao primetbu. Ali stvarno, mislim, ja sam svedok tog vremena. Mi svirali, haj ho, let's go, pevali srpske pesme, niko vam ništa nije rekao. Ali, pazi, jedno je srpske pesme, a drugo je četničke pesme. Jesi pevao ti neku četničku, jesi? Ja znam sve četničke pesme, kako ti znate? Ja sam s Cunetom Gojkovićem pokojnim, koji je bio izvanredan, jedan od najvećih muzičara koje je ova zemlja, uz Bokija Miloševića, jedan od najvećih muzičara koje je ova zemlja ikada imala. Smo u jednoj emisiji pevali Marširala kralja Petra Garda. Ja mu pevao tercu. Ne znam da li ima to ili nešto drugo. Ali je poenta ta da znaš, i to smo se šalili na tu temu, jer je Marširala kralja Petra Garda u stvari bila hrvatska pesma, znaš, koja je nastala 1848. godine. Ne, sad je peva Thompson sa drugim tekstom. Ne, vidi. 1848. je bilo Marširala Jelačića Garda u Banu Jelačiću. Pa je posle bila Marširala 25. pošto je 25. domobranska bojna bila hrvatska jedinica u sklopu ove austrougarske vojske. Pa su onda ovi uzeli to kao Marširala kralja Petra Garda i tako dalje. Tako da ovde imaš, znaš, tih talentovanih da menjaju tekst, ali ono, muzika ostaje ista jer je manje kompozitora nego... A sve su iste melodi, i četničke, i ljotićevske, i partizanske, i ustaške, sve to isto. Šta se ona Dinari sjaji? I sad da čujemo tačan odgovor. Jedni kažu mome ćaći slovo U na glavi, a drugi kažu Pop Đujiću kokarda na glavi. Mislim, to sve ista melodija, isto. Ti kad bi pustio, znaš, u stvari, ti kad malo bolje razmisliš, na ovim prostorima do pomirenja bi došlo na šic kada bi zabranili... Ukinuo tekst. Kad bi skinuo tekstove. I onda sve su naše pesme. Sve su naše. I svi su zadovoljni. Znaš. Samo od melodije da pustim. I zato u jednoj kafani u Bosni sam video natpis na zidu zabranjeno pjevanje. Znači, možda se svira... Možda se svira, da možda se peva. Kraj. I time si sve rešio, znaš. Imamo neki novi snimak. Da vidimo to što je preostalo još režiji da pusti. Vidjeli smo, ovo je pre skoro 20 godina bilo. Da, pre 19 godina bilo, da. Ali u jedno vreme... Ovo je od jednog mojih najdražih snimaka kad sam sa gospođicom Jelenom Karleušom napravio ovaj duet. Zato što mi je to bilo... Znaš, ja strašno volim te bizarne situacije u kojima sa ženom koja je poznata po svom nekonvencionalnom oblačenju, da ne kažem oskudnom, znaš, pesma Olivera Dragojevića na tekst Marine Tucaković. Znaš, gde li si se do sad skrivala? Pazi, za Jelenu reći da se skrivala, to je stvarno... Gde si se do sad pokazivala? Meni je to bilo toliko dobro, znaš, jer ja volim taj tip bizarije, znaš, kada, znaš, mislim, uopšte, stidljivost danas, gde ti kad vidiš devojku na ulici, prvo što ti padne u oči je grlić materice, nekako, kao, to neka stidljivost, kao skrivanje, to neko, znaš, stidljivost, pa se pokrije malo lice, znaš, u tom, da se prikrije crvenilo devojačko, je to. Mislim, to mi je toliko bilo slatko da se poigram s tim, tako da sam zbog toga ovo napravio. Ali sad se ne snimaju ovakve emisije, dueti. Sećamo se ranih izbora kad su svi političari pevali u predizbornoj kampanji. Sećamo se kako je pevao Toma Nikolić. On je dobro narodne pesme pevao na Pinku. Posle su to zabranili kao da je to nelojalna konkurencija. Sad je čak od pevanja odustao Ivica Dačić. Da. To ne vero. Ne javno ovo u kampanji, ne. Da. Ivica Dačić voli tri stvari. A mikrofon je prva od njih.
samo kratko, jer trebamo da odjavljujemo kratko, ajde, hoćete da završete. Mikrofon, samo Livica. Mikrofon, žene i pare, misliš šta? To je to. Dovoljno, hvala.